Possibly dobrodošli u moj novi klip, da će biti Minecraft, a šta će to danas u Minecraftu reći? Jer Minecraft challenge. Po prvi puta. 1, 2, 3, 4. Host. Ne, a taj challenge će biti, ne, challenge će biti samo imati chestplate. Ako uspije ovaj challenge, onda ću raditi još ovakvih challenge. Ovaj će challenge sigurno biti super. Čekaj da bacim. Tako, tako i tako. 2, 1, 3, 4. I kao što vidite, u ovoj epizodi je teško ovo napraviti. Ali ova epizoda će biti super. Ubiti nekoga. A, ne, neću uspjeti izgubiti. Bit će i drugih challenge-a. I umro. Ovaj challenge je jako težak, pošto znate sad chestplate, a bit će i 5 challenge, to mi je omiljeni challenge. 1, 2, 3, 4. Želite igrati sa mnom ovo, zove se Scrubble Pop. To mi je ime premium accounta, zato što sam ga ja nabavio preko MyClicks. Daću vam tu stranicu i u descriptionu. Ovaj challenge će sigurno uspjeti. Opet će biti sa The Fun Gamerom taj challenge. I sa još jednim likom, ali challenge će uspjeti. Uspit će, pošto mnogo puta sam igrao ovakve challenge, nisam tada snimao. Ovo staviti ovdje. 2, 1, 3 i 4. Malo će glavak, ne znam zašto, ali bitno je da snimam. Ajoj. Ne, skoro. Trapdoor. Tim. Ako me ubijete, ubit ću ja vas. Ha! Slime boy. Neće. Onda ću 5 minuta zato što ne želim da bi se toliko dugo uploada video. I zato. Ovaj bacio chestplate. 2, 1, 3, 4. Ovaj challenge je mnogo težak, pošto nemam drugih ovih. Pa ne znam ću uspjeti. Ako se pitate kako on ima ovo sve od metala, to on uzme preko onog free. Biće i challenge sa rukama, ali to je mnogo težak challenge, pa ne znam ću ga raditi. Okupljeni ko neki ljudi. Biće sa Iron challenge-om, 2 husa. 1, 2, 3, 4. Uj! To ubiju sam ga. To! Daj go da ubije! O! Koliko mi je radila tu?
iskoristiti, pošto ja čučim, pa ne mogu iskoristiti. Ovaj punkt imamo učinu. Tri srca. Imao sam se dosta. Tep sjuda. Ne, skoro! Sam malo si. Samo me jednom silom, a težak je challenge. Stvarno je težak. 1, 2, 3. Morat ćemo tamo se vratiti, pošto silno nema healthy. Ako se naće i druge igrice, vjerojatno će bude za 2 dana jedan. I bez je 8. To je ja. Pošto moj komp ne može izdržati bez 2016 ili tak neke pesove. Zato što oni preški. Ne mislim previše se uzimaju, ali ja ga držim ovaj komp sa Minecraftom bez 2008. Mogu i Fifu i 8, ali nismo imali zato što ne znam. Da, ovo hak. Ako sekundi me ubiju. Da ljudi, ako koristite hak, vi ste noobovi, to je stara izreka za mene. I tako. I ovaj epizod, ovaj challenge je jako težak, pošto malo mi laga, a i težak challenge. Da, uspio sam challenge! Ljudi, uspio ovaj challenge. Pa, tako da. A vidite, još ovakvih challenge napraviti, ali još ću otkriti. Ne, samo sam jednom ubio sa challenge-om, jednom je uspio ovaj challenge, nikad ovako nisam. Mihajlo, odi si, frende moj. To mi je jedan friend. Ali, kao što vidite, spor sam, ne znam zašto, 2, 1, 3, 4. Ne znam zašto mi je ovako lagalo. Evo, malo bi se odlagalo, ali vi nećete to ne primijetiti, samo bar me snima. Ako bude ovih lajkova ili tako, da, ovo je specijal. Hvala na 30. Tim. Evo imam nekog timu. Ne, ajoj. Šala baba. Ne, koliko ih ima? Ne znam koliko minuta snimam sada, ali Q. 1, 2, 3, 1, 4. Super duper. Skoro. Ovaj challenge će uspjeti. Ne se čini. Kako im tako obični oni? Ljudi, ovaj challenge je jedno uspio, tako da ću još 2 minute snimati. Ne, 1 minutu za... Ne! 1, 2, 3, 4. Tako. I bum.
Ne znam koliko će mi se dugo uploadat video. Glesim od Fun Gamera YouTube kanal, mislim, to jest ja i on, smo zato što ja i on smo dobri friendovi, pa ne. Ne! I to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam se svidjela. I ostavite like, subscribe, share, tako da znam da se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao! Ćao! Da malo peca. Nisam dugo peca. Da očekujte novi video u 5 sati, zato to ću idem pecat. Ja pecam. Upecao sam nešto.